Ćao svima. Evo i nas da se javimo. Snimimo prvu epizodu. Prvo po muško. Danas ćemo da naučimo kako se piše reč štucanje. Malo zeznuta reč, sine, za prvu, ali nema veze, od nečeg mora se počne. Može? Š, T, U, C, A, Nje, E. Štucanje. Štuc, štuc, štuc. Ćao svima, vidimo se sutra.